Nefertiti, Nefertiti, neka sazna ceo city. Nefertiti, Nefertiti. Za moju ljubav treba da se boriš, svake noći lepo da me moliš. Za početak lekniti na kolena i zauvek ću biti tvoja voljena. Nefertiti, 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 Sama Ana tvoja Kitty. Nefertiti, Nefertiti. Sada moj ceo city. Nefertiti, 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 Nefertiti. Ja ću prvi da krenem komentare zašto sam dao X. Meni se sviđa ples, ali meni fali, ja sam mislio da ćeš ti da pevaš. Ali ja imam svoju pesmu, sada sam završila upravo album pod nazivom Nefertiti i pa sam evo došla da izvedem moju pesmu. A što nisi pevala? Ali ne može i da Pa peva imam i da igra snimljeno. tako u isto vreme. A? Imam snimljenu pesmu, Pa znam da je... Snimila, što bi pevala kad je Ne, snimila? ali kapiram da si snimila, bolje bi bilo da si ti pevala, na tebe čujem. ali ja sam to otpevala. To je moja pesma. A nisi A ti kako je moja pesma? Ja sam otpevala Ali pesmu. nisi, pa ne. Pa to je moj glas. Ne, jeste, ali ja sam teo tebe da čujem uživo.